danas idemo u Altinu sa drugarom. Druga nešto da se snima, ne znam što. Jesi majmune? Idemo do Altine da kupimo nešto za odmenice. Evo ovaj da nas gazi. Sviljaj! Braćo mile, idemo na Altinu na pljeskav. Ovaj dete, pusti vred, nije smiješno bre. Šta pustiš, nije za decu bre. Što nije za dete? Nije za decu bre to. Nemaš ti 10 godina. Dete ima 6 godina. 7 godina liči. 7 i pusti vred. Brat. Ja nisam smio, ja nisam sad je. Liko 7 godina, puši! Još gore, prekidamo video, prekidamo. Brate, 8 godina da ti puši vred. A nije, ljudi, slušajte me, nije dobro za srce, za ovo. Uništava vam zdravost, pluća, sve. Znači, nije to dobro. Nemojte nikada pušite osim kad imate 19 godina. Da. Šalim se. Plus 18 godina sve. Više manje od 18 nemate. Pokvarimo pluća, bit ćete bolesni, imat ćete i neku bolest. Ko pušite nekog, ko zna da li je piljak, da li ima nešto ono. Ne znam, ja samo vam poručujem da ne pušite ništa. Idemo mi sad u Altinu. Sviljaj! Tobi, nemoj. Ljudi! Sviljaj! Malo se je bolo. Sviljaj! Pokvario si. Šta? Ne. A si iz Odesa? Ne. Sviljaj! Šta je? Budi kad ti izađu sa puškom da pravite. Beži, puška! Kada se neko pije sa kamionđijom. Ljudi, idemo ja tamo. Ajmo da zakasnimo. Idemo da se šajemo, a mi ovdje si zajebavamo. A mi ćemo da zakasnimo, vrlo brzo. Aj, druže, snimi se. Ne, biće. I pazi si, Ljudi, koliko je same nerija? Ima jedan youtuber iz Njemačke. Priča sam ti ne znam. Šta je uradio? Razbio! On je sa 3 monitora. Sve razbio. Kako je mudarno napad. Sutra petarde baca. Ljudi! Uđite na live, ljudi! Sutra petarde, ljudi! Uđite na live malo, ljudi! Nemoj da vas glupiram, ljudi! Ljudi, nemojte nikad kupiti petarde. Zašto? On, majmun, je kupio moj brat je kupio petarde, on je uzeo mog brata, zapalio petardu, jedna devojčica nije htjela da se pomeri, on je bacio na malu devojčicu.